Kao što znate, utorak je dan rezervisan za kuhinju, međutim ovog puta ćemo malo da vas obradujemo, pa nećemo spremati neko teško ili slano jelo, već ćemo da spremamo nešto slatko i da se svi lijepo zasladimo. Sa nama je kuvar Splendida, Darko Stojanović. Darko, dobar dan. Šta ćemo danas spremati? Danas spremamo mus od bijele čokolade sa ukusom od pomaranđe, sa više komponentne, znači razne podloge, dekoracije, šećera, čokolade, razni prelivi, tako. To sve zvuči interesantno i ukusno, hoće li gledalci uspjeti da pohvataju sve to što ti radiš? Ja sam uradio normativ, znači da bi oni mogli mus, mislim što se tiče dekoracije malo teže, ali što se tiče musa nije problem nikako da se napravi. Evo, poštovani gledalci, pažljivo gledajte i pišite jer sigurno će biti ukusno sve ovo. Čim počinjemo, kako? Pa počinjemo sa ovaj mus. Potrebna namirnica za mus nam je 4 žumanjca, potrebno nam je 50 grama maslaca, šećer u prahu, 120 grama, potrebna mi je jedna kašika mlijeka. I sad to sve zajedno izmiješamo i stavimo ovaj da se kuva na par. Potrebno nam je da lupamo 500 ml slatke pavlake. Još ovo 5 do 10 minuta da se kuva. Dok se ovo kuva, sad ćemo da pripremimo sos od pomaranđe koji ćemo sipati u male čaše. Potrebno je sok od ciđene pomaranđe i šećer i to se špinuje. Ovo nam je sada gotovo. Sada ovo skidamo i dodajemo bijelu čokoladu. Potrebno nam je 200 grama bijele čokolade. Možemo da koristimo bilo koju. Ja sam trenutno izabrao dugmiće. Fenomenalno izgleda i ukus će biti ekstra. Sada dodajemo slatku pavlaku. Dodajemo rendanu koru od pomaranđe. Liker Control sa ukusom pomaranđe. I još jednu, dodajemo jednu kašiku soka od pomaranđe. Mus je završen. Sad ćemo da ga ostavimo u zamrzivač da se stegne. Sad ćemo da isključimo ovaj sok i nek se on znači prohladi. Zatim ćemo da stavimo da nam se istopi dugmići mliječne čokolade. Da možemo, da bi prelili mus od bijele čokolade kada ga budemo oblikovali u kuglu. Sada ćemo da napravimo grilijaš od lešnika u pink boji. Znači to nam je podloga ispod musa. Za njega nam je potrebno magični šećer. Šta je magični šećer? Magični šećer je samo za dekoraciju, znači, a možemo da koristimo i u domaćinstvu, možemo da koristimo ovaj šećer, pošto je se, znači, teško da se nađe u prodajama, znači. Dok nam se šećer topi, dodat ćemo u drugu posudu, stavit ćemo šećer za čokoladu crnu za dekoraciju. Potrebni su čokoladni dugmići, crni. Prije nego što dodamo crvenu boju, kada se bude šećer istopio, napravit ćemo male štapiće, da nam bude znači providni. Šećer je magični, inače providan, znači kao staklo. Znači, ako ništa ne dodajemo, nikakvu boju, onda ćemo iskoristiti u tom, tu priliku da napravimo i dekoraciju uspo, znači. Skidamo šećer, zatim ćemo ostaviti da se malo stegne, da bi mogli da razvučemo dekoraciju, znači. Evo šećer se već steže, znači kada budeš, kada se bude baš razvlačio, to znači da je dobar. Malo prije spomenuo, znači od ove dekoracije može se da se pravi znači i od ovog običnog šećera. Sad u ostatak šećera dodajemo lešnik. Oh,
ovaj, sada se istopilo, sada ćemo da istresemo na ovaj guminu foliju, silikonsku, posle da nam se stegne i onda ćemo kasnije da izdrobimo u blender. Ovo nam je čokolada, znači sada ćemo nju da skinemo i da dobijemo otprilike temperaturu da bi mogli da ovaj, napravimo dekoraciju od čokolade. Potrebno nam je za preliv, što, to jest za čokoladu koju ćemo da prelijemo u mus, potrebno nam je malo ulja da razblažimo, znači da ne bude previše ovaj, čvrsta čokolada. Znači rekli smo da ovo ulje dodaje ovaj, mekoću znači čokoladi i sjaj naravno koji je jako potreban. Sad ćemo da odradimo ovaj, dekoracije u čokolade. Dakle nam je potrebna transfer folija. Mus smo izvadili iz zamrzivača, sada ćemo napraviti 2-3 kugle. Vađamo sa auštekerom, to je s kaškom za sladoled. Sada prelivamo ovaj kuglu od musa, prelivamo sa čokoladom. Kugle smo sada prelili ovaj, čokoladom, sad ćemo staviti ovaj, u frižider da nam se stegne naravno. Dok smo mus stavili, ostavili da se stegne, sada ćemo da izdrobimo ovaj, grilja što je od lešnika. And every muscle rested. Sad ćemo da skinemo ovaj dekoraciju, to je štapiće od magičnog šećera sa folije, koji su naravno uspjeli. Čaše, napunit ćemo ih sa ovaj, sosom koji smo spremili od pomoranđe. Znači. Stavit ćemo priliju čokolade koji nam također služi za ovaj, dekoraciju. It's only what's good for you. Dekoraciju puslica koje smo također prethodno pripremili. One se prave od belenaca i šećera. E, poštovani gledalci, ja se nadam da ste dobro pratili sve što je slastičar Hotela Splendid radio i da ćete uspjeti da napravite, ako ne isto, ono makar neki sličan dezert. Hvala vam na pažnji i prijatno.